Kolegice, čujemo se, pozdrav tebi, dežurnoj ekipi u televiziji Pirot i našim gledalcima. Ti si već najavila jedno od teme razgovora upravo ovaj festival koji je bio u Plovdivu, gde su bili učenici ekonomske škole, ali i mlekarske škole dr. Obren Pejić. Kao što si rekla, naš sagovornik je direktor škole Marijan Ćirić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kako je Marijane bilo na festivalu? Pa ovo je bio 21. po redu međunarodni festival virtualnih preduzeća koji se održava u Plovdivu u Bugarskoj. Mi smo prošle godine bili prvi put, sada smo učestvovali opet. Festival je izuzetno dobro organizovan. Festival, iza njega stoji Ministarstvo prosvete i nauke Republike Bugarske. Učestvuju firme, virtualne firme iz više zemalja, iz Bugarske najviše naravno, Srbije, Crne Gore, Albanije, Rumunije, Luksemburga, prošle godine Belgije i tako dalje. Šta su vaši učenici prezentovali na festivalu u Plovdivu? Da, to je znači festival virtualnih preduzeća. Mi u našoj školi, odnosno dva naša obrazovna profila, finansijski administrator i komercijalista, imaju te predmete, obuku u birovu i obuku u virtualnom preduzeću. Te deca toga dana ne dolaze u školu na klasične časove i dolaze da rade u virtualnom preduzeću. E, taj sajam je prilika da naša deca ta svoja znanja koja su stekla na teorijskim časovima i ta praktična znanja sa časova obuke u birovu primene u jednom sajamskom poslovanju, znači u jednom pravom, realnom poslovanju. I mi smo iskoristili priliku, pošto mi u našoj školi imamo 5 virtualnih preduzeća, znači svako od njih ima svoje preduzeće, iskoristili smo priliku da taj sajam bude prilika i da prezentujemo ne samo našu školu i ne samo da naša deca vežbe to svoje znanje koje su stekli, već i da na neki način prezentujemo Pirot. Tako da smo virtualno poslovali, odnosno virtualno prodavali ciljano, namerno, znači Pirotsku grčariju i prodavali kreacije vaše koleginice Silvane Tošić. Kako je bilo, ne kažemo, prodaja? Prodaja je bila odlična, mene je iznenadilo pozitivno interesovanje tamo posetilaca, a to su uglavnom bili profesori i učenici iz drugih škola i država, ali i građanstvo iz Plodiva i, ne znam, ministarstva iz tih škola iz Plodiva. Mogu da vam kažem da je naš stand bio vrlo interesantan i vrlo posećen, da su nam tražili kontakte vezano za te kreacije koje smo izlagali, za tu grčariju. Naravno, poneli smo i puno flajera i kataloga koje nam je poklonila turistička organizacija Pirota, hvala njima. Tako da je vrlo bio posjećen naš stand i vrlo tražen, interesovalo su ih manastiri iz našeg kraja. Kažem, jedna lepa prezentacija škole, ali i grada i Srbije. Promocije i škole i grada i učenika. I sad kad već govorimo o učenicima, možda nije loše da sad kažemo, iako se još ne zna upisni plan, vi imate dva područja rada. Prošli put kad je vaš profesor gostovao u našoj emisiji Pod lupom, najavio je novo zanimanje, to je službenik u bankarstvu i osiguranju. Da vas pitam, koliko je to realno i šta to znači za školu i za grad i da li će ta deca koja budu upisala to novo zanimanje imati sutra posao? Da, mi imamo dva područja rada, znači školujemo učenike za dva područja rada. Jedno je ekonomija, pravo i administracija i tu već godinama, više godina imamo obrazovni profil ekonomski tehničar. Desetak i više godina je obrazovni profil finansijski administrator, vrlo popularan i vrlo dobar smer sa dobrim učenicima. Također 8 ili 9 godina imamo smer komercijaliste. I rešili smo ove godine da napravimo malu promjenu, a naravno sagledali smo potrebe tržišta rada, potrebe privrede i uslužnih delatnosti u gradu i s obzirom da u našem gradu nikad nije školan kadar za taj bankarski sektor i sektor osiguranja, a taj obrazovni profil je jedan pre 2 godine u školama Srbije, mi smo rešili da potražimo taj novi obrazovni profil. Predali smo zahtev za verifikaciju na vreme, znači do 31. decembra prošle godine. Usput je inspekcija vršila kontrolu škole i ustanovila da ispunjavamo uslove za taj obrazovni profil, tako da smo optimisti da očekujemo da dobijemo taj profil. I imamo područje rada iz usluživanja, trgovina, ugostiteljstvo i turizam i tamo imamo sada obrazovni profil kulinarski tehničar. Takođe, vrlo interesantno zanimanje, mislim da nema ni jedna osoba na birovu sa tim zanimanjem da traži posao. Da, svuda u Srbiji, a i u inostranstvu. Mi ćemo o tome govoriti i nešto kasnije u nekim našim drugim emisijama. Na kraju ovog uključenja samo još jedno pitanje. Ovih dana su i vaši učenici beležili razne uspehe, postigli su zapažene rezultate. O čemu je reč? Da, eto, najlepše pitanje za kraj. Za kraj, da. Da, najlepše pitanje. Evo, prošlog vikenda, znači pre 1. maja, smo osvojili još jednu nagradu na republičkom takmičenju. To je bilo republičko takmičenje iz matematike. Naš učenik, a poznati sportista naš, Lazar Golubović, karatista,
i osvojio treće mesto, odnosno bronzanu medalju na republičkom takmičenju iz matematike koje je bilo u Beogradu, što je izuzetan uspeh. Ekipno smo takođe od, ne znam, 50-ak škola osvojili sedmo, visoko sedmo mesto. Jednoj devojčici je za jedno mesto, eto, promakla nagrada. Pre toga smo osvojili republičke nagrade, odnosno medalje iz gimnastike, takođe naša poznata sportistkinja mlada. Nađa Panić je osvojila bronzanu medalju na republičkom takmičenju iz gimnastike i naša učenica Mila Petrović treću nagradu, treću bronzanu medalju na republičkom takmičenju iz streljaštva. Tako da očekujemo sad ovog vikenda takmičenje za računovodstva, pa nakon toga iz atletike i eto imamo... I to, to će biti novi povod za novi razgovor sa vama. Hvala vam što ste bili gosti u jutarnjem programu televizije Pirot. Marija, čuli smo lepe vesti iz ekonomske škole. Mi ćemo posle za jedno pola sata biti u mlekarskoj školi, takođe sa novim informacijama o radu ove škole.